Nadimci u Srbiji brane Halkidiki, ne zato što voli Grčku, već zato što je stolar i ima samo tri prsta. Rade pi, sa brojčajcima našli 3.14 promila alkohol u krv. Jeca Ešerihija, uporno se vraća na bivšeg. Zoki Alfa, mnogo pokvaren čovek. Joca Kesa, šuška dok priča. Mile Senzor, radi samo kad neki prođe pored njega. Steva Vlaga, kad dođe, ne zna da si ode.